Dame i gospodo, novinari, poštovani gospodine McAllister, uvaženi prijatelju, veoma sam zahvalan predsedavajućem Komiteta za spoljne poslove i izvestiocu za Srbiju Evropskog parlamenta gospodinu McAllisteru na ličnom doprinosu u podršci Evropskog parlamenta evropskim integracijama Republike Srbije. Mi smo mu zahvalni što je došao i danas u Beograd, ali što je mnogo puta pokazao da je iskreni prijatelj Republike Srbije. Gospodin McAllister je uvek želeo da čuje šta je to što Srbija misli. To je za nas važno i čini mi se da smo, između ostalog i zahvaljujući njemu, činili dobre korake na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Takođe, mi, kao što znate, nikada ne komentarišemo tuđe ocene stanja, nikada ne molimo nikoga da nam otvara nekakvo poglavlje ili ne. Očekujemo i da će buduća rezolucija o napretku naše zemlje u integracionom procesu biti pozitivna. Izneo sam nadu da će u njoj biti prepoznata i posvećena Srbije pristupnim pregovorima i članstvu u Evropskoj uniji, kao i brojnim ekonomskim i političkim reformama koje se u našoj zemlji sprovode. Rekao sam Davidu McAllisteru da smo zadovoljni ekonomskim napretkom. Naš narod i naša zemlja je mnogo zaostajala za brojnim evropskim zemljama. Naši ljudi i dalje teško i relativno siromašno žive, ali naši ljudi dobro razumeju da Srbija danas krupnim koracima grabi napred, da ima najnižu stopu nezaposlenosti u regionu Zapadnog Balkana, da je promenila trajektoriju javnog duga i da će njen javni dug biti 1. januara ispod 50% bruto domaćeg proizvoda, da je Srbija jedna od zemalja sa najvišim rastom u Evropi celoj u toku prvih 7 ili 8 meseci ove godine, da očekujemo da se taj trend nastavi u godinama koje su pred nama i da je Srbija apsolutni lider u dovođenju stranih direktnih investicija, da imamo 56% ukupnih stranih direktnih investicija na Zapadnom Balkanu. Mi nismo i dalje zadovoljni, želeli bismo da to bude još više. Gledamo kako da privučemo još veći broj investitora, šta je to što možemo da uradimo. Mnogo toga ostalo je da uradimo po pitanju vladavine prava, iako mislim da smo i tu postigli značajne napretke. Verujem da ćemo pre kraja oktobra ući u Narodnu skupštinu ili početkom novembra ući u Narodnu skupštinu sa, odnosno vlada će uputiti predlog Narodnoj skupštini o izmenama Ustava Republike Srbije vezano za, rekao bih, onaj pravosudni deo koji je od ključnog značaja za poglavlje 23 pa i 24. I naravno, ostaje nam poglavlje 35 koje je od posebnog značaja za našu zemlju, jer se ono predstavlja kao, jer se to poglavlje predstavlja kao osnovni uslov napretka Srbije i u svim drugim poglavljima, iako o tome svi iz Evropske unije veoma nerado govore, a to je pitanje odnosa sa Prištinom i rešavanje kosovsko-metohijskog problema. Ja sam upoznao gospodina McAllistera sa svim onim što se zbiva na Kosovu i Metohiji. Nisam imao mnogo dobrih vesti, da kažem, ali valjda i kada sam mislio da sam imao dobre vesti da izgovorim, očigledno je da su za sve druge to bile loše vesti. Tako da više nisam siguran šta su dobre, šta su loše vesti. U svakom slučaju, ono što je dobro, to je da imamo mir, neku vrstu stabilnosti, a do kad će to da traje i kako će to da traje, niti ja znam, niti iko drugi zna. Jedino što znam, to je da ćemo mi da uradimo sve što možemo, da mir sačuvamo, da stabilnost odbranimo, ali kao što znate, za tango je potrebno dvoje i to zavisi od druge strane. Što se međunarodnih faktora tiče, rekao sam gospodinu McAllisteru da ja pojma nemam šta oni hoće od Srbije, da ništa ne razumem šta je to što se očekuje, pošto im je valjda jasno da Srbija ovako, kako bi oni voleli, neće da prizna nezavisnost Kosova i mogu da uzmu tri motke da me mlate po glavi, ja to nikad neću da prihvatim. Tako da ne razumem šta je to što misle, ali sasvim svejedno, mi smo spremni da razgovore nastavimo i uveren sam da uvek i u svakom trenutku dijalog moramo da pretpostavimo svakoj vrsti drugačijeg rešavanja problema.
Mi želimo da uspostavimo trajni mir sa Albancima, želimo da obezbedimo Srbiji napredak na njenom evropskom putu, ali kao što rekoh, to ne zavisi samo od Srbije. I zahvalan sam gospodinu McAllisteru na njegovoj ličnoj podršci, kao što sam zahvalan i našim evropskim prijateljima na brojnim donacijama, na ogromnoj ekonomskoj podršci koju pružuje Srbiji. Ne zaboravite da danas samo nemačke kompanije, jer svoje McAllister je Nemac po nacionalnosti, dakle, da samo nemačke kompanije danas u Srbiji zapošljavaju 50.000 radnika. Na tome smo beskrajno zahvalni i oni su nosioci, kao i druge inostrane kompanije, su nosioci razvoja Srbije i verujemo da će se taj trend nastaviti u buduće naše, da osiguramo što je moguće povoljni investicioni ambijent i u skladu sa tim i rešavanje problema iz poglavlja 23 i 24 od suštinskog značaja, jer time pravimo još povoljniji ambijent, garantujemo pravnu sigurnost svima koji dolaze da ulažu u našu zemlju. U svakom slučaju, što se tiče regiona, i o tome smo razgovarali, ja sam rekao da će Srbija sa svima drugima u regionu uvek pokušava da ima najbolje moguće odnose, bez obzira što ne dolaze uvek najpovoljnije i najprijateljske izjave iz svih delova regiona o našoj zemlji, i mi to razumemo. Mnogo bi bilo dugo da sad ja pričam o svim mogućim regionalnim frustracijama, nečijim kompleksima i o svemu drugom, dakle, to ću da ostavim za večeru koju imamo odmah posle ovoga, a možda i da ništa o tome ni ne govorim. Pravo da vam kažem, mislim da su i oni siti svih naših priča, kao što sam i ja sit mnogih priča. Tako da, u svakom slučaju, hvala mnogo Davidu McAllisteru na iskrenom prijateljstvu prema Republici Srbiji. Mi Srbi smo lojalni i korektni ljudi, to veoma umemo da cenimo. Baš onoliko koliko čuvamo i držimo do našeg ponosa i dostojanstva kada su u pitanju odnosi sa drugim zemljama i međunarodnim organizacijama. Srbija se nalazi na evropskom putu, Srbija želi da bude deo evropske porodice, želi da pripada porodici evropskih naroda, jer hoće da bude deo sistema vrednosti koji Evropa danas pruža, a naravno mi znamo da moramo da završimo sve iz poglavlja 23 i 24 i mnogo više od toga znamo da nešto moramo da uradimo po Kosovu, ali više ne znamo ni sami šta je to što moramo, jer više niko ni iz Evrope ne zna baš tačno da nam kaže šta je to što moramo. Jer uskoro će 2000. dan, lično ću ga obeležiti zajedno sa svima vama, 2000. dan je 10. da vas obavestim, kako zajednica srpskih opština nije formirana, a to je bila jedna jedina obaveza Prištine iz briselskog dogovora. Da vas podsjetim, Srbija je ispunila stvaranje regionalne policije na severu, pravosuđe i pravni sistem, Srbija je civilna zaštita, Srbija je ispunila i telekom dogovor, sve što je pisalo u briselskom sporazumu Srbija je ispunila. Jednu jedinu obavezu koju je Priština imala, sada će 2000. dan Priština nije ispunila. Ne očekujemo da ispune, ne mislim da će ikada ispuniti, ne mislim da se mnogo zbog toga sekiraju i ne mislim da ih bilo ko bilo šta i pita po tom pitanju. Nećemo ni mi da ih pitamo, tako da se nadam da će nam neko reći u nekom periodu šta je to što se od Srbije očekuje, jer kad je Srbija nešto rekla da misli da bi moglo da bude rešenje, onda su sve motke ovog sveta pokupili da me izlupaju po glavi i da kažu to tako ne može i da mi objasne kako valjda mi otvaramo Pandorinu kutiju, a ne oni 2008. kad su priznali nezavisnost Kosova i 2006. kad su učestvovali u ocepljenju Crne Gore od Savezne Republike Jugoslavije. Ali kao što vidite, negde sam sit i našeg ćutanja i ponižavanja Srbije. Hvala još jedan po Davidu, Srbija čvrsto, jasno i nedvosmisleno stoji na svom evropskom putu, to će nastaviti, čuvajući svoje dostojanstvo, svoj ponos i štiteći budućnost građana Srbije. Hvala, dragi prijatelju, još jedan put na vašoj poseti. Na vaše prvo pitanje, ne znam šta da odgovorim precizno, pošto nisam video šta je Haradine rekao, ali možemo se. Moćan, sposoban čovjek, svašta uradite u životu, a onda
svi oni koji su to videli šta ste uradili u životu netragom nestanu, može vam se da kažete šta god želite. A moje pitanje je za gospodina Haredina i za sve koji ga podržavaju, sve zapadne zemlje u tome, a gde to piše? Gde to piše, u kom to tačno aktu piše da imate pravo da formirate kosovske snage bezbednosti, odnosno kosovsku vojsku? Gde to piše? A što ja da vam kažem, nema, ne piše nigde. A i šta ga briga? Što bi pisalo negde? To su oni tako zamislili, piše u njihovom ustavu. Mama i tata im rekli da to tako može. A koga briga za rezoluciju 1244? Koga briga za međunarodno javno pravo? Sve može, samo ako je protiv Srba i Srbije. Šta bi još je drugo pitanje? I takođe na ulazak kosovskih snaga na sever Kosova. A treće? Da li će tići u Sarajevo? Da, prvo ovo treće. Trebalo je za ljude koji ne znaju, trebalo je sutra da putujem u istočno Sarajevo, u srpsko Sarajevo, u srpski deo Sarajeva, pošto Srba u ovom multietničkom Sarajevu gotovo da nema, ima ih 1%, kao i Hrvata. Trebalo je da idem tamo, ali neću ići. Dobio sam pismo od Milorada Dodika neposredno pred sastanak sa Davidom McAllisterom, jer kao što znate, Srbija se nije mešala za razliku od nekih drugih u izborni proces u Bosni i Hercegovini i nisam zaboravio šta sam rekao ljudima. Na jednom primjeru ćete sve da shvatite šta su neki radili na izborima u Bosni i Hercegovini. Imam ih više, možda ih bude i više. Tek da vide ljudi, da shvate dokle se to išlo i kako se sve uticalo na volju pre svega srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. A to što su neki pokušavali Srbiju da optuže, neću im dati priliku. Prihvatio sam molbu i zahtev predsednika Dodika, neću ići u istočno Sarajevo. Jedino što ću da molim sve Srbe, to je da u demokratskoj atmosferi na miran način provedu izbore u Republici Srpskoj. Želim celoj Bosni i Hercegovini uspešno okončanje izbora. Želimo dobre odnose sa Bosnom i Hercegovinom. A onima koji su pokušavali Srbiju da optuže, krijući neke druge, neka to služi na čast. Za sve to dobit će odgovarajući odgovor od mene, čim se izborni proces bude završio. Bilo je pitanje odnosa Evropske unije prema upadu sa dugim cevima. Pa video sam da su mnogi govorili da je normalno da se predsednik Kosova kreće gde on hoće. Pa normalno je valjda da se i predsednik Srbije kreće gde hoće. Jer po rezoluciji 1244 to nije teritorija nezavisne države, već pripada jednoj drugoj državi. Pa meni nije bilo omogućeno da se krećem gde god hoću, nego su palili tamo puteve, traktore, gume, nema šta sve nisu radili. I to su ih palili oni koji su dan pre toga dali svoju saglasnost za moj dolazak i obilazak tog mesta, koji sam obavio u skladu sa svim briselskim dogovorima. Pa su rekli, e sad ne možeš da dođeš da bismo ti mi, veliki heroji, pokazali kako smo jaki, ko si ti da tamo vidiš Srbe u selu Banji. Je li tako bilo? A onda su rekli, a mi možemo da se krećemo kako god hoćemo. Možeš ti da se krećeš kako god hoćeš. A ne možeš da se krećeš sa dugim cevima. Jer to je ono što smo mi dogovarali u Briselu. Za to postoje samo dva uslova. Jedan je da imate saglasnost NATO-a, prihvatam, to ste imali. Može NATO priča šta god hoće, to ste imali od NATO-a. Ali su dva kumulativna uslova. Drugi uslov niste imali nikako. A drugi uslov je saglasnost lokalnih Srba, lokalnih srpskih zajednica za upad dugim cevima. Bilo kakvih bezbednostnih snaga i oružanih snaga. Kog ste Srbina pitali za to? Pa niste ni jednog. A kog ste obavestili? Pa niste ni jednog. Pa što se mi dogovaramo bilo što u Briselu ako ništa nećete da poštujete? Ima još jedna stvar. Mi smo potpisali briselski sporazum. Komandant policije, kosovske policije, ne srpske, kosovske policije za sever je Srbin. On upravlja celim regionom sever. Po članu 9 briselskog sporazuma. Ako se ne varam, ili 7, nemojte me držati za reč. 9 je. Dakle, komandant regionalne policije je Srbin. On upravlja svim strukturama policije na severu.
Ni jedan policajac, ni jedan Srbi na severu pojma nije imao o čemu se radi kad su neki do zuba naoružani upali na sever Kosova. Pa tako? Pa šta ih briga? Šta to njih sekira uopšte? 2000 dana je prošlo od kada nisu formirali zajednicu srpskih opština. Sve može protiv Srba, samo se ne zna dokle to može sve protiv Srba. Ali do sad je moglo, pa valjda računaju da to može i u budući. Nego da se ja vratim na vaše prvo pitanje. Očigledno je da nema pravo za to, a ja ću da vam kažem, nećemo se šetati kosovska vojska po severu Kosova. I da vam odgovorim na ovo oko Makedonije, ili ste valjda mislili da ne smijem da kažem istinu, zato što je David pored mene ili šta već? Što se tiče Makedonije, ja sam smatrao da je taj dogovor dobar između Grčke i Makedonije, smatram i danas. Smatram da je svaki dogovor tu veoma važan i za narod u Makedoniji i za narod u Grčkoj. Mi se nismo mešali unutrašnje stvari ni Makedonije ni Grčke, iako smo i ja kao predsednik i vlada podržali taj dogovor, smatrali da je on dobar za oba naroda, za obe države, ali nisam ćorav, nisam glup da ne vidim šta se dogodilo i da ne vidim šta je poruka naroda. I za razliku od drugih neću da podcenjujem narod u Makedoniji koji je doneo jasnu i nedvosmislenu odluku. A ljudi nek svi nastave da rade svoj posao, ja im želim da što pre naprave ili da taj isti dogovor primene ili da naprave novi dogovor, u takve stvari se ne mešam. Želim im sve najbolje i želim mnogo uspeha i Makedoniji i Grčkoj, to su nama dva bratska naroda i želimo im apsolutno sve najbolje. Ali ja nisam slep kod očiju. I za razliku od drugih smem da govorim tačno ono što vidim i ono što se stvarno dogodilo. Nikome se ne dodvoravajući i nikome se ne ulagujući. Moj posao kao predsednika Srbije je da govorim istinu. Tako je bilo, tako će i biti.